Kija, pitanje je za tebe. Da li te grize savest, pa tek sada toliko brinaš o slobi? Kako li se osjeća Andrija dok te gleda tako zaljubljeno ponovo? I zašto uvek budeš brižna za bivšeg? Ja ne znam da li Kristina čuje pitanje od vas. Ne. Zašto ne gledaš sadašnjost, budućnost? Od početka sam brinula za njega, samo kad sam došla normalno da sam imala milion pitanja i rečenica koje sam htela, imam pitanja, postavim rečenica koje sam htela da kažem i svoje mišljenje i sve. Ja i dalje nisam promenila svoje mišljenje o cijeloj situaciji. Čak sam i nakon svega toga i kad sam došla ovde se uverila tek u neke loše stvari kod njega i potvrdila ono što sam i mislila i još više se razočarala u njega. Tako da nisam popravila mišljenje o njemu, čak mi se smanjilo mi se... Pogoršalo mi se mišljenje o njemu, iskreno. Tako da sigurno nisam zaljubljena u njega. I Andrija to zna, tako da nema to... Ne mislim da sati vaš šlager sezoni, pošto slušamo samo da gledam šlagere, tako da... Ti se malo Filipe ne zaplakaš. Šlagere, slušamo te šlagere. Nisam zaljubljena i rekla sam da mi se pogušala više. Bude vaš šlager sezoni. Prati mi to, stari. Saro, piše malo. To je to. A brinuću za njega uvek, čak i kad sam ljuta, dok sam živa. Ne, ja sam neka hrana, lek i voda. Hoću te do kraja zagrljivati. Uvek ću biti tu za njega i kad me najviše iznervira. Neki, nisam da ja radim to. Ome će mi reći. Ali to tražila sam tu reč. Posle ne seća jer to njihov mozak. Tražila sam tu reč. Ne kaži sada pitanje. Tako da, uvijek ću biti tu za njega, ali nisu zaljubljena i ne pada mi na pamet. Ja, sad ćeš raditi, izađete napolje, razvedete se i ti ga zoveš na telefon, on se ne javi. Odbija ti poziv. Ili javi se Luna i kaže, Sloba spava. Sloba se tuši. Gospođo Kočka. Dobro, ajmo dalje. Ljudi kad se razvezu, iako se ne vole, jedina veza njeva su djeca. Ostalo ne postoji. Ja, ćeš biti u gospodinu. Te šlage, što pričaš ovdje, pa ti se... Samo sekund. Ovako. Samo sekund. Moj tata, njegova dvorište... Ajde tiho, ljudi! Njegova dvorište... Samo sekund. Dvorište mog oca... je, bukvalno dodiruje dvorište njegovog oca. Tako da su ovako uporedu su ulice, stvarno. I mi smo iz istog grada i imamo toliko zajedničkih prijatelja i... A selila se u Budu pre toga. Mali je ovaj... Ne, mali je ovog grada. Iz istog grada mali je grad i sve se zna. I normalno da ćemo se viđati sigurno milion puta, ali to... A ćeš ići u goste ovako kad budu? Na slavu i na babine i na sve. Dobro, hvala. Teodora, pitanje je za tebe. Zašto si toliko bolesno nesigurna u sebe da juriš za Anđelom kao kuče čim stane?